Pozdrav svima, dobrodošli u jedan kratak klip. Pričat ćemo malo o trolu. E sad, dosta puta sam objavio na YouTube kako streamam, kako sam prešao tamo aktivno, ostale stvari. E sad, pošto sam tu skoro godinu dana, ja mislim da mogu i da komentarišem to, kako je trol jedna velika prevara. E sad, tu ima i donacije i svašta nešto. E sad, najveću prevaru koju sam doživio trenutno jeste ta, kao što vidite kolike mi pare stoje ovdje od gemova. Nešto sam pod izostrojao, neću da lažem. Evo, ovaj zadnja bila. Znači, to je Trovo 500 program u koji sam ušao pre jedno 2 mjeseca, 3. Sad ćemo da vidimo tačno kad je to, to su ovo su prijatelji. Sad ćete da vidite tačno kad sam ušao i isplatili su me prvog, koja je ono već 30. Mada meni je to stiglo drugog dok se to proknjižilo i svašta nešto. Gdje si majke ti ga? Je li ovdje? Nije. Tu je negdje. Šta je ovo? Ovo je Far Cry 5. Znači, moj prvi Trovo 500 ulaz je bio u bronzi. Znači, to je bilo u junu. Ja trenutno imam 1010 followa. Ne znam koliko subscribera imam dosta. Uglavnom, ove pare su, pa 70% od subova i nešto je tu bilo sitna donacija. Tu se vidi. E sad, pokazat ću vam i moje ostale statuse. Vidjeli ste sami, znači to je prvi ulaz bio, bio sam bronza, gledalo me po 40-50 ljudi, bilo je i manje, bilo je 5 ljudi, posle sam se dizo, nebitno. Svi ste radili to, zovete drugare da vam bleje na streamu i ostalo, to sam ja radio, naravno. Zatim, evo, kao što vidite, tu sam već imao 3000 sati, to je bio prošli mjesec, i onda sam grindo i skupio sam ovdje 6700. Da bih završio mjesec sa, sad ću da vam kažem, to je bilo, evo, to je bilo 7667 sati. U tom, pada mi telefon, u tom mjesecu je bilo skoro 200 followa i odatle dolaze one pare, što sam pokazao, one gemove, koje ja, evo, već od jula, ja ne mogu da podignem. Znači, to ne može da se proknjiži, ovo je ta bronza, koji je u procesu, kao što se vidi, jul. Ovo, bukvalno taj mjesec su mi izbacili iz programa. Da bi ja nastavio u augustu. Znači, nastavio sam u augustu. Streamao sam nešto malo do 5.10. nebitno. Tu sam se razočarao zašto sam skupio, brate, ono, fazon, vidite sami, skoro 8000 sati. Oni su me skinuli bukvalno iz Trova 500, nebitno, tu sam potrošio preko 200 sati streama. E sad, to je 200 sati u stvarnom životu je mnogo, već. Ja toliko nemam u svojoj firmi, da kraja mjeseca imam po 150 sati možda. Znači, tu sam baš judio. Prošli, kao što sam rekao, avgust, nisam se nešto puno cimao, brzo sam ja te skupio 1500 sati i tu sam stao. Kao što vidite, evo sad je peti, trebalo bi da mi stigne ono sranje. Naravno, nije stiglo. Tu možda se vidi mail. Ja sam čak pisao nešto, sad ne mogu da vidim kako se to... Gde to da se vidi? To je ovde. Nešto tu uglavnom. Tu sam ih posle smarao za monetizaciju, ovo ono. Evo, pogledajte. Znači, ulazimo sad u septembar, tače ovaj mjesec, 34 sata. E sad, samo ćemo da pustimo ovaj jedan stream, nećemo ovaj ostali. Ako sam streamao 5 sati, ako sam streamao 2, ako sam streamao sat vremena, pustit ćemo ovaj od 4 sata skoro. Znači, samo njega, ništa više. Sat vremena. Pogledajte ovo, od 19 ljudi. 20 ljudi, znači, u 4 sata, no da kažemo, ajde, u tih 4 sata da me gledali 15 ljudi,
Izračunajte, ja bi trebao samo tog streama maltene da imam ovoliko sati, a ne ukupno. Znači imam fazon 20 sati skoro streama, a pogledajte, 34 sata. 3-4 i po, ajde. Znači to je čista prevara. Evo vidim sad i, da kažemo, od većih streamera, tu je Proxon, evo ga, dečko isto, čuro se ubi streamajući, bet, ubi se, evo iz... Pogledajte, znači čovjek vidi se da nema posla u stvarnosti. Znači pogledajte, 11, 12, 11, 11, 10, 11, 12, 13, znači bukvalno vidi se da čovjek nema posla u stvarnosti, već samo streama. I njega su skinuli, već. Je li to pošteno? Čovjek se ubi streamajući, znači. Oni bukvalno neće da mu plante ovaj prošli mesec ništa, nego ponovo mora da ulazi u program. Neće dobiti bonuse, ni išta. Gledao sam neki klip kao od Luxa tamo. Ima. Dobio sam uslov. Pazite sad. Ovo agenta, da dobijem unban. Slušajte ovo sad, molim vas. Dobio sam uslov da rejdujem streamere. Da dok sam live na YouTube, streamujem i rejdujem streamere na Trovo koji nisu u Trovo pesto. Šta to znači? Da li on slago ili nije? Nebitno. Ali da ljudi, veliki streamere i rejduju male, to svi rade, to se radi na YouTube. Ja ne znam, to platforma daje tolike pare. Znao sam da će kad tad neka prevara da se desi. Još pre godinu dana oni su krali sate. I naravno rade još uvek to. Tu sam stizao po 200 sad, znači vidite koliko sam ja to. Ovdje sam imao 400 čak. Pogledajte, znači to nisu neki sati veliki bili. U mecu nisam ni streamao. Maja, vidite, sat vremena sam imao fazon. Nešto malo sam streamao. Jednostavno, ne preporučujem nikome da streama tamo. Ja sam streamao, ajde imam posao u stvarnosti, rekao ajde malo da čisto dobijem neku zaradu, zašto da ne. Posle kad sam vidio zašto Juka i ostali ne streamaju, bukvalno, eto baš zbog toga. Što se tiče velikih streamera, Wondery i to ostalo, oni više zarade na donacijama nego ovi ostali. Ova platforma kad tad će da pokrade sve ove ostale, i onda će oni da ispuše kurac. YouTube je malo šuntava platforma što se tiče streamovanja i ostalog, ali mislim da je bar poštena. Ne krade uopšte. Sad ne znam, nikad nisam uzor neke pare od YouTube-a osim ona donacija. Nisam još aktivirao onih 70 evra na 10, 12, 15, koliko već ne znam ja, tako da imam još da gulim. Nebitno. Ali ne preporučujem nikome stvarno da ide na tu platformu. Ok, lepo je sad, možda će da traje još malo, ali novi streameri neće uzimati sate. Neće dobijati pare, neće dobijati ništa. Dobio sam ja dva mjeseca bio i onda sam ispušio kurac. Prvo sam ispušio kurac za silver, pa sam ispušio kurac za subove. Kažem, ja sam možda ukupno podigao 300 dolara, da kažemo, trova sigurno. Znači, ovo je sad zadnja bila. Dizao sam i donacije, svašta nešto. Tu mi čovjek ranije donirao baš puno eliksira, pa sam i to dizao. Tad sam i dobio tu verifikaciju i monetizaciju. Pa, eto. To je neko moje iskustvo sa trovom i ne preporučujem nikome da streama tamo. Verujte mi, trošite džabe, bolje na YouTube da vas gleda 5-10 ljudi, ni toliko, nebitno, nego da se cimate na trovo i da jurite neke sate kojima nećete biti plaćeni, kao što sam ovaj mjesec ja popušio kurac. Znači imam 20 sati, iako sam sad u karantinu, nebitno, nema šta da ranim, sedim kući. Iscepao sam 20 sati od prvog. Zezam se, ali, eto, majke vam kažem, bolje cepajte na YouTube, to je to, to ne može da propade nikad. Ovaj trovo, bukvalno sam znao da će da tera ljude, samo jednostavno da streamaju, da streamaju, da ne izlazi iz kuće, da se ništa ne dešava, znači, eto. Neverovatna platforma, neverovatno koliko može ljudi da zajebe. Prvi Proxon, ne mogu da vjerujem, taj čovjek ima 30 godina, garant, nemam ništa proti njega. Verovatno nema posustan u RL-u. 100%, znači Šimon streama po 15 sati dnevno, on nema snage, ne, znači svaki čovjek koji radi 8 sati u nekoj firmi da dođe kući da imaš snage da snima 13 sati dnevno, ne može, znači. Znači ovo je njemu bukvalno zarada.
I oni su se čovjeku koji je streamao možda 300 sati čak, ne bi me čudilo da je streamao prošli mjesec. Znači to su ljudi koji jure Master, Diamond, ne znam ja, pičke vatre, nije sigurno Gold, nego nešto više. Oni da mu se useru tako u život. Kaže, dobio neki ban ovo ono, pa zbog toga. Pa ne vjerujem baš da je to tako lako. Znači, znaju oni koje streamera da rokaju. Neće sigurno da rokaju ovog Double Aima i ove ostale, brate, Wonderija i ove jače što su prvi krenuli na trovu. Tako da, eto. Nećete me više vidjeti na trovu. I to je to. Vi nastavim, naravno, nikom ne zabranim da streama ili nešto tako, normalno, ja sam, brate, ono, nebitan skroz. Ali to je neko moje iskustvo što se tiče trova. I to je to. Hvala na gledanju, pozdrav.